u selu Ratari u opštini Obrenovac, naša novinarska ekipa nedavno je zabeležila jednu od najlepših farmskih priča u poslednje vreme. Protagonisti te priče čine tako posebno. U pitanju su braća blizanci, Đorđe i Nemanja, mladići koji su rešili da ostanu na svojoj zemlji i vredno rade. Zašto? Otkrio nam je Nemanja, mlađi brat, na početku intervjua. Mi smo, mogu ne slobodno kažem, to i po knjigama, da smo jedni od prvih porodica koje su nastanile ovo selo i tako se nazvalo Ratari. Ja da kažem, nas su krave odgajile, to sam pominjao i uvek ću pominjati. Znamo od malih nogu, na tom smo kravlje mleko odrasli, znači ceo. E, malo je tu nama, što kaže, splet okolnosti kad bakica nam preminula, imali smo krave, nije imao ko da muze, mi nismo završili školu još i tad smo rasprodali, imali smo isto baš elitna grla, rasprodali i krenuli u to. Tad nam bilo lakše, mi se zaposlili, međutim posle splet okolnosti tata kaže ajde da ubacimo krave da imamo neki mesečni prihod i eto, to je sad od 2017. to tako. Iako je bavljenje stočarstvom očigledno nerazdvojni deo njihove familijarne priče, jedan čovek je ipak posebno ubrzao njihovo orijentisanje na mlečno govedarstvo. Mogu kažem da je bio pokretač ovih krava, stric koji je, što sad imamo i na njegove farme tamo stoke. On je čovek silom prilika u tako okolnosti rasprodao sve, mi nismo ni znali da rasprodao. I ostalo mu mi ga otišli, koji je to naš najrođeniji čovjek ovde u selu što postoji. Otišli kod njega, ostali mu 4 junice. Nemoj prodaš, stop, nemoj prodaš, mi ih uzimamo i tako je to krenulo od njega. Posle smo mi, mislim, dokupljivali sa 150 strana dok bi došao do nečeg. Gdje sad mogu kažem da se pohvalim da imamo sopstveno, ne moramo da kupujemo. Eto, kupimo nešto što vam se dopada, što baš znaš da će da vredi. Ovako, tako da je, eto, Čiča je možda bio taj inicijator toga. A onda je broj grla počeo da raste i dostigao preko 80. Te upita smo dva minuta starijeg brata Đorđa kako je bilo baviti se ovim poslom sa manjim brojem, a kako sada. Mlečno govedarstvo kao mlečno govedarstvo je začaran krug. Mislim, prosto i jednostavno, malo zvuči banalno, ali tako je. Što više ulažeš, veća su potraživanja i tako ide u krug. Realno, mi smo sa 10 krava imali neku cifru, ne znam ja, 2000 eura mesečno, to nam je poklapalo neke naše i kravlje, što kaže, apetite i naše apetite. Kako se to širilo, to se sve otvara druge stvari, gde ti jednostavno moraš htjeo i ne htjeo da unapređuješ proizvodnju, unapređuješ mehanizaciju, svoj generalno životni standard, jer ne vredi ništa ovako ti malo ne živiš lakše ili bolje. Mislim, vredi, ali svakako treba gledati svoju stranu, tako da to je prosto začaran krug gde moraš da ulažeš, gde moraš da obnavljaš da bi imao neki rezultat. Na njihovoj farmi rezultati nikada nisu izostajali i na to su ponosni, a objašnjenje za to su visoki kriterijumi koje su postavili. Ispod 25 litara prvotelka ne može da ostane na farmi. Sad ima naravno prvotelke, baš je ovde jedna, ona je imala 35, tamo je u drugoj štali imala 38, znači mi smo već prešli te neke kriterijume. Ne mogu sad da budem, da kažem, sebičan, da ne kažem da već nam nisu porasli apetiti. Neću držim ni 25, sad hoću da ima 30, 35, 40. Ali za prvotelke je takva bila priča sad. Mislim, sad smo već ušli u genetiku, ušli u tu materiju, tako da sad će sigurno biti ispod 35, neće ostaviti prvotelka. A krave ima tu svakakih, ali otprilike su nam krave tako preko 8000 litara u laktaciji, prosim. Genetika je, rekoše nam Radojičić, najbitnija stvar. I kada je ona u pitanju, jako vode računa. Međutim, ništa manje pažnje ne obraćaju ni na ishranu grla. Sad smo ubacili prošle godine TMR obrok, mnogo dobra stvar. Uglavnom, krave nam jedu najkvalitetnije što mi možemo spremiti. E sad, preprošle godine bila baš katastrofa. Opet kada mi smo se borili, dali smo preko 100.000 evra samo na hranu, seno i koncentrat, jer nismo imali kukuruza i to. Tako da su one dobijale mnogo dobru hranu, kupovali smo ono, bukvalno što nismo imali. Tako da one dobijaju, u principu dobijaju koncentrat deo obroka najkvalitetniji, da sad konkretno kupujemo, kad pravimo, pravili smo. Dobijaju po recepturi najbolje silaža, gledamo da bude što najbolja lucerka i to je to.
Iako ova vredna porodica obrađuje preko 70 hektara zemlje, situaciju u kojoj su se našli prošle godine, baš kao i većina njihovih kolega, dugo, nažalost, neće zaboraviti, jer su platili visoku cenu. 100.000 evra je bio ceh da bi preživjelo sve ovde što vidite. Nismo bukvalno prodali ništa. To nam je, da kažem, bio na uštrb njih smo uštinuli nas. Što kaže ovaj jedan naš prijatelj, isto moram da ga spomenem. Kaže, kako si preživljavao poljoprivredu? Pa kaže, preživljava se kad ne večeraš ti, a večeraj on. E, tako je možda neka bila stvar. Generalno, ova godina je super. Tako da na ovoj godini ćemo se izvući, mogu da kažem možda i do sljedećeg godine da prođemo dobro, iako bude lošija sljedeća, ali eto, preživeli smo, što kaže, samo mi znamo kako, zaduživali se, ulazili u kredite, vraćali, pozajmljivali, eto, tako. Izlazili smo ljudi u susret kogod je mogo, tako da nismo sami, realno mi. Mi smo ti bili, da kažem, što smo vraćali novac, ali hvala svakako kogod nam izašao u susret. Ne mogu da kažem ništa, sve najbolje. Očigledno je mlečno govedarstvo poput roller kostera i proizvođači ne znaju šta im naredna godina donosi. Jedino što mogu da biraju je pouzdan otkupljivač mleka. Međutim, i tu se preko noći stvari promene. Upravo to su na svoj koži osetili ovi vredni i ambiciozni momci. Imali smo odličnu saradnju sa mlekarom Šabac, duži niz godina imali ozbiljne rezultate kod njih. Pohvalnice od njih, zahvalnice, nije to ništa sporno, redovno su isplati u svemu, znači oni korektni, mi još više. Jednostavno, došlo je do nekog momenta gde su oni ljudi, mislim oni, uopšte mlekara kao mlekara zatajila sa isplatom, nas je to bukvalno pogubilo. Mi smo onda, što kaže, došli do momenta da mi većini dugujemo naroda, saradnika, kooperanata naših, oni mlekara nama, mi njima i to je neki krug gde smo se mi nekako iščupali i došli do momenta problemnog gde ja pitam čoveka, će biti bolje, pa kao hoće, nije do nas, da smo došli do momenta da tražimo drugu mlekaru i druga opcija je bila da se jednostavno stada rasproda. Da mi se opredelimo već za neku ratarsku proizvodnju ili jednostavno da ugasimo i ratarsku proizvodnju i stočarsku, pa kako žive svi, tako ćemo mi. Jednostavno, ljudi iz mleka su nam izašli u susret, nosili su analizu mleka, naspram tih ovih rezultata, oni su nas prihvatili, tako da za sad imamo trenutno saradnju sa mlekom. Ako Bože zdravlja, nekad bude neka bolja mlekara po nas, a i po njih, mi ćemo jednostavno, nećemo prelaziti sad na svaki 6 meseci, ali jednostavno treba gledati malo i sebe, daš rezultate da dobiješ, to je prosto, mislim, nema šta. Uprkos svim poslovnim trzavicama, duh zajedništva u porodici nikada nije narušen. Svi sve rade, dogovaraju se i ne žale se, što je najbitnije. Što kaže naš stric kojeg je brat pomenuo, stočarstvo je drugi najteži posao, a možda ne na svetu, da ne kažem bukvalno, jer smo mi, rudarski baseni ispod zemlje su najgori posao, a stočarstvo je najgori posao iznad zemlje. Tako da kod nas nema neke preraspodele rada, uglavnom otac hrani, mi mu tu pripomognemo, ja i brat čistimo, muzemo i sve ostalo. Što se tiče ratarstva i spremanje hrane, tu se delimo, kako kad otac, jedan deo, ja drugi deo, brat treći deo, uglavnom samo nas trojica radimo na farmi, nemamo radnika, imamo brata od tetke koji nam pripomogne kad može šta može, imamo tu par komšija koji mogu da pomognu, kad mogu oni ljudi nas pro njihovi obavezu i tako da se vrtimo. Mislim, možda malo zvuči ne apsurdno, nego onako imaginarno da smo nas trojica uradili 19 hektara silaže sami. Jeste da je samohodni silo kombajn u pitanju, ali otac je vozio njega, ja i on smo vozili pri kolici, znači gazili i vozili, pokrivali, znači nas trojica smo uradili sve sami. I nije bilo lako, i nikad nije lako, tako da mene i brata čupa što radimo smenski rad, tako da da uopšte radimo u firmi 8 časova radnog vremena, ne bi se isplatilo, ne bi moglo fizički se postigati. A kakva je situacija kada je u pitanju muža, upitali smo Đorđa. Da smo znali u toj 2017. da ćemo imati 80-100 grla,
na stanju, mi bi verovatno tad u nekoj, tad je bila malo povoljnija situacija za nas kao stočare i farmere, mi bi verovatno gradili tad odmah štalu tipa za 100-120 grla, tu bi bio komplet, da li robot iz muzište, da li klasična riblja kost, da li mleko od neki bilo kakav. Mi smo ostali doduše sad na dve muzilice, mislim već par godina muzemo sa dve muzilice, dve do tri muzilice koje je muzeo 4-6 grla. Ja i brat muzemo ili ja sam kad je on dnevna ili noćna kako god. Tako da nama vrši to posao tih 4-6 muzilice. To se po muze sat i 15 minuta, pošto muzemo kombinovanu stranu, jednu pa drugu ili obe odjednom se muzu. Ali u planu nam je da uradimo mleko od koje će nas sigurno spasiti muka i to će verovatno biti do kraja godine urađeno, da vam makar to olakša. Jasno je da ovde dogovor kuću gradi i dokle god je tako, za ove momke nema zime. A kako se polako bližimo kraju reportaže, rešili smo da upitamo šta je to što im daje najviše snage da istraju i šta ih pokreće da idu ka novim poslovnim pobedama. Pa moram ti kažem, kad se baviš s ovim i da hoćeš i da nećeš, ti moraš da ustaneš. Mi smo i koronu imali, i brat i ja, i ustajali smo. Šta ćeš kad moraš? I bolestan, ustaneš kao mačka prebijen, moraš, nema ko da te pita. To je, mislim, da tako kažem, najprostije ljubav. Nema to što, neće mene niko naterati ono što ja ne želim. A tako da, ni sad, ajde ovim su se odlučili baviti, pa aj kao moraš. Ne moraš, realno, što moraš. Tako da, mogu da kažem, jednostavno tako, najprostije je ljubav. Ja sam spasio tele koje je sad krava u ovoj štali, koja je bila da ugine. Ja sam je hranio ručno, bukvalno na cuclu i na flašu. Evo sad, mislim, ta ljubav ne može niko sa strane da vidi. To se osjeti jednostavno. Mislim, ja ne mogu da mrzim životinje, pogotovo u mojoj štali. Ne mrzim nikako, ja životinje volim. Ali ljubav između čoveka i životinje je mnogo... malo ispravnije nego ljubav između dva čoveka. Čistija nekakva ljubav. Svako može da voli svoju ženu, decu, oca, majku, a nekako sa životinjama... Životinja tebi ne može da kaže ništa loše. Može jednostavno da te udari, da te očeše šta god, ali ona ti nikad neće ništa reći loše. Ti kad je pomiluš, ona će da ti uzvrati i to je to. Tako da ljubav prema životinje je nekad malo drugačija vrsta ljubavi nego mi što kao ljudska bića imamo. Moramo da kažemo da se slažemo sa svim što su naši domaćini rekli. I baš zbog svega toga smo srećni što su deo naše emisije i što su takvi mladići budućnost srpske poljoprivrede. A kada već gledamo daleko, da upitamo Nemanju i Đorđa kako vide svoju farmu za par godina. Mi ćemo se potruditi da ovo unapredimo, da poboljšamo količinu mleka, količinu grla, možda i neki novi objekat. Što kaže, da budemo mi živi i zdravi, pa ćemo mi lako uraditi kad smo mi ispravni. Dragi Radojčići, i mi vam od srca želimo isto. Samo ostanite pošteni, vredni i trud će biti nagrađen. Do novog susreta, nadamo se uskoro, članovi naše novinarske ekipe vam žele sve najbolje.